Halo, halo. Halo. Da li imamo nekoga na vezi? Ko je sa nama? Izvolite, dobrodošli u emisiju Narod pita. Dobro veče. Dobro veče. Ime vaše? Ovde Gordana iz Jagodine. Pozdrav Gordana za vas i za Jagodinu. Izvolite, slušamo vas pomno. Želim prvo da pozdravim Mariju i Nenada i našu voditeljku lepu, a Mariji da savjetujem i da joj poželim prvo jako, jako srce, kao majka majci te savjetujem, da imaš jako srce od čelika jačeg i da nikoga ne slušaš. Svi ovi koji su pričali do sada, ja sam morala da se uključim sada. Zašto? Zato da ti kažem, Marija, tebi, vama, ne, ni tebi pogotovo, neće niko da kaže lepu reč. Svi će da ti se nasmeju oni gori, ali bolji neće. Oni će da te kude, oni će da te žale. Meni je, Miljane, naše drage, ja kad sam videla da je Miljana i Nenad ušao u zadrugu sa gipsom na nozi, u kolima, meni je toliko bilo milo da sam od tada počela da gledam zadrugu. Jeste. A kad ste i prošli put izašle, ja sam prestala da gledam zadrugu. Kad su ponovo njih dvoje izašli, i Nenad i Miljana, ja sam prekinula sa zadrugom, a ovo je prvi put u životu za mojih šest banki i neku više. Neću ni da kažem, ali nije ni važno. Samo da se uključim i da ti kažem, podrška. Ja sam podrška Miljani i tebi. Čuvaj ćerku, imaš zlato, blago, znam. Duka te na rukama svojim. Nenade, sine, čuvaj Miljanu i Mariju i Željka kao da su tvoji rođeni. Marija, molim te, prestani sa suzama. Danas sam bila na TV-u kod Jovane, kad si gostovala, pratila sam program, jer me je stvarno zabrinulo i toliko me je srce zabolelo kad sam čula, iznenada sam čula da Miljani nije dobro. Nije onda neke glupe priče, mislim, ja ne znam, čujem sada od vas, danas od tebe i sada da je Miljana bolje. Gospod da. Bog, Sveta Bogorodica, svi sveci u godini, da. Pomoći će našoj Miljani da i tebi, tako je, draga moja sestro, tako je. Ne smeš da plačeš, ne sme Miljana da čuje da plačeš, ne sme da te vidi sa suzama. Znam, ali... Budi sretna što imaš anđela od ćerke, što imaš unuka Željka, što imaš Nenada pored tebe. Znam sve, ali... vraćaju mi se te ti minuti i ti... Sve moraš da istrpiš, jer majka mora sve da podnese. Znam. Trpim, ja trpim. Kad se setim samo kad je provedu
Bez plakanja. Dobro, ljudski je i pustiti suzu, pogotovo ne smijem da zamislim kako je Mariji bilo u tim momentima i kad se eto vraćam. Maramicu, obriši se osmeh na licu u inat narodu, onom zlom koji ti zlo misli. Nenade, to i za tebe ti ne važi. Neka misle. Mi znamo najbolje kako... Onom zlom narodu koji ti da... Tako da ti apsolutno ne daš njima ni jedan povod da ti oni se smeju. Čemu? Pa neka se okite tvojim cvećem, pa neka vide kako to boli. Ne dao Bog nikom, gospođo, nikom ne dao Bog. Pa onda će onda tebe da... Ni najvećim dušmaninu ne želim da bude u mojoj koži tada. A tek meni šta je da ni dušmaninu ne želim, ali nekas. Ima onaj gore što čita i što prati sve to, tako da nemamo razloga za brigu ni ti ni ja. Budi jak uz tvoje dete, budite jaki, Nenade, čuvaj Mariju, Miljanu, ne dozvoli da one propadaju. Molim te kao majka, kao prijatelj, kao drug, kao drugarica, kako god hoćeš, možeš da me nazoveš. Molim vas, veliki pozdrav najpre, zaboravila sam da pozdravim sve vas, pa i onu publiku tamo iza koja je iza vas. Hvala vam puno, gospođo, na uključenju. Stvarno vam najveće hvala i eto, i na podršci, i na tome što ste verni i lojalni, što nas svako večer gledate i uporno zovete. Hvala vam na tome. Mi ćemo se opet vratiti nakratko u Zadrugu 5 i pogledat ćemo jednu situaciju koja se desila između Bebice i Zole. Bebica je nekog